Drama. Svi pokušavaju da smire Taru Simov, koja je trenutno u emisiji Pretres nedelje pravi haos jer želi diskvalifikaciju tako što će udariti Miljanu Kulić. Praviš budalu najveću od sebe, rekao je Đedović. Nenade, da li Tara zbog tebe beži, ja ne razumem, pita je voditelj Mila Milošević. Ne znam, ne mogu da razjasnim neke stvari, odgovorio je Ša. Znaš šta je problem od Brusele Tara. Bolesnice skloni su od mene, plašim se, ne mogu leći da ti okrenem. Zaista ne bih da budem u kadru i da mi se ljudi smeju, rekla Miljana, pa se okrenula ka Tari. I onako ti fali društvo, sama, debela i ćelava od Brusele Tara. Miljana je sela za drugi deo stola, Tara joj je pratila. Milanin je najavio pauzu za reklame, a Simova je nastavila da prati Miljanu. Što praviš ovo, pita je Ša. Ljubavi, samo me pusti, znaš da nema šansa, ovo je jedini način. Ako me voliš, pusti me, meni nije lako ovde, neće da budem ovde, rekla je Tara. Tužit će te i ona, nastavi reper. Nek me tuži, samo se ti opusti. Samo čekam da mi prva zamakne, poručala je Simova. Sklonite od mene, sklonite ovu bolesnicu od mene, pričala je Kulićeva. Tara je zamahnula nogom ka Miljani. Ah, šutnula mi u stomak, kukala je Kulićeva. Da li si se sad prisjetila kako je kad te j, pitala je Tara. Imala sam kiretažu, rano me je šutnula. Istog momenta podnosim tužbu, urlala je Miljana. Da te posjetim kako je j se, govorila je Simova. Obezbeđenje zatim razdvojilo Taru i Miljanu.